dajemo našim kupcima na terenu. Kad je u pitanju hrana za ćurke, evo ovo je najbolji primer ovog našeg kooperanta, znači kojem opet pomažemo da plasira četvoronedeljne ćuriće po radnjama sa kojima mi sarađujemo. Znači oni uzimaju sa proverenog kvaliteta ćuriće, znači koji su jeli gebi jedinicu, prelaze na gebi dvojku i znači nikakvih problema tu nema. Upravo se o tome i radi. Ne mogu da kažem da to sve rezultat mog rada, ja sam ja prepametan, nego jednostavno ceo kompletan tim oko mene je toliko složan sa mnom da ja uspijem u tome. Toliko smo srodni u saradnji, kompletno opet kažem od veterinara preko gebija, što kaže, dobavljača, tu ljudi sa hranom. Hrana je izuzetna, ne kažem da je neka druga loša, ali baš ne bi imao hrabrosti da ovoliku količinu ćuraka sad iz momenta krenem sa nekom drugom, što je da. Dakle, ako vam trebaju ćurići, hrana ili bilo šta drugo, a pre svega dobri savjet ili, kako se to moderno kaže, consulting, pozovite Gebi. Idemo dalje, pričamo o danima polja. Prošle nedelje su bili organizovani više dana polja, biće naredne nedelje veoma nekih zanimljivih organizacija dana polja, o tome više naredne nedelje, a sada pričamo o tome šta je Galenika fitofarmacija napravila u Vrbasu. Kada Galenika pravi dane polja, ako imamo u vidu koliko je veliki ovaj najveći proizvođač pesticida u Srbiji, a u stvari sasvim sigurno i na Balkanu, naravno da očekujete da je to nešto veliko. I bilo je prošle nedelje u Vrbasu na imanju Sava Kovačević. Skupilo se oko, pa teško je proceniti, ali između 500 i 1000 ljudi bilo je tu proizvođača, poljoprivrednika, stručnjaka za zaštitu bilja, sa velikih gazdinstava i mnogih drugih značajnih ličnosti što se tiče ratarstva uglavnom. Domaćini su se postarali da sve funkcioniše kao sat i posle malo odmora, ispod šatora i pozdravnih govora predstavnika gazdinstva Sava Kovačević, direktora prodaje fitofarmacije i selekcionara i predstavnika jedne potpuno nove semenske kuće na našim prostorima AgriMax, posetioci su krenuli da vide kako to izgleda na terenu. Danas smo sa ponosom možemo da predstavimo oglede koje smo radili na površinama preduzeća Sava Kovačević. To su ogledi uglavnom na ratarskim usevima, kukuruz, soja, suncokret, šećerna repa, preko 30 različitih kombinacija, gde možemo da uporedimo sa jednom klasičnom proizvodnjom, da uporedimo delovanje naših preparata u odnosu i na konkurentske preparate i da vidimo šta smo uradili u ovom trenutku sa bolestima, štetočinama i korovima. I evo šta je to izgledalo. Dani polja su bili veliki ne samo po tome koliko je ljudi došlo, nego i po tome što su stvarno bili bukvalno veliki. Odnosno, ogledne parcele su bile raspoređene negde na oko 4000 hektara koliko se na Savi Kovačeviću štiti Galenikinim proizvodima. Naravno, nisu ogledi bili na svih 4000 hektara, ali su bili raspoređeni po tim mestima. Pored svake parcele stao je stručnjak fitofarmacije koji je objašnjavao šta je primenjeno, kada i kako. Mnogi su ove godine rekli da se nije isplatilo raditi posle setve pre nicanja, međutim kogod je ostavio jedan ili dva reda se uverio da je procenat i dalje bio zadovoljavajući, to jest ekonomski opravdan. Prikaz kukuruza je bio savršen. U šali su se čuli komentari da to niste špartali sinoć, jer korova nije bilo ni u simboličnim količinama, vidjeli su se jedino na kontrolnim tablama. Isto tako izgledala soja. Ovako čiste parcele, makar i zbog ogleda, se retko viđaju. I ovdje je kontrola pokazala kako bi izgledale stvari da se nije reagovalo. Tu su na kraju bile pšenice i repa. Pšenica izgledala pa skoro bukvalno savršeno. I sve ovo je štićeno Galenikinim proizvodima. Jedino na što smo mogli da stavimo malu zamerku je što Galenika još uvek nema u svojoj ponudi regulator rasta pšenice, ali i tu će biti nekih noviteta od sledeće godine, makar su nam tako obećali. Pa govorimo o ogledima na površinama koje su agrotehnički potpuno pokrivene. Znači jedna pravilna agrotehnika koja jeste preduslov za dobro delovanje preparata, pogotovo herbicida. Naravno da potpuno biološko delovanje na korove, insekte i bolesti koje se javljaju u ratarskim, voćarskim, povrtarskim kulturama, naši preparati su pokazali ono što mi hoćemo da pokažu, a to je da sa svojim kvalitetom zadovoljavaju naše potrebe, naše poljoprivrede. I uvek postoji pitanje, šta je to bio najveći hit ovih dana polja? Galenika fitofarmacija, kad kažemo stari i novi, nama su i u neku ruku i stari i novi preparati, jer Galenika svake godine radi na usavršavanju postojećeg formulacija. Znači, ove godine je kombinacija za suzbijanje sirka i širokolisnih useva u kukuruzu
tangenta talisman je pokazala stvarno jedno jako dobro delovanje. Znači potpuno suzbijanje svih korova koji se pojavljaju ili na ovim poljima i mogu da kažem bez lažne skromnosti da smo ove godine pokrili preko 200.000 hektara pod kukuruzom sa tom kombinacijom. Naravno tu je drugi spektar korova koji se javljaju i u kasnijoj fazi porasta kukuruza i tu su talisman i tangenta pokazali svoje puno delovanje. A evo i kakvi su bili utisci? Pa ja sam u Vrbasu na Danima polja prvi put i mogu da kažem sa zadovoljstvom da vidim izuzetno dobro obrađene njive, da su kulture sve u ovom trenutku zadovoljavajućoj kondiciji sa odgovarajućim skopom i visinom. Tako da ja imam samo reči pohvale. Prvi put ove godine koristimo paletu proizvoda Galenike fitofarmacije. U principu na nekih 30% od ukupnih potreba, znači za našu proizvodnju. Konkretno kada je soja u pitanju, šećerna repa, nešto malo lucerke i folijarni prehrana, odnosno folijarnog đubriva u pšenici i kukuruzu. Znači, ove godine smo, da kažem, za sada izuzetno zadovoljni, znači, naročito u soji gde smo koristili njihove preparate na bazi koji se koriste posle setve pre nicanja, znači Dankor i Rampu, gde bih to zaista preporučio svim proizvođačima. Ali nije sve bilo ni do hemije. Još jedna stvar koja je tekako privukla pažnju ratara je potpuno nova semenska kuća. Kombinacija uvozne i domaće tehnologije i pameti AgriMax. Ovaj kukuruz koji je bio na repištu, svaki ratar zna šta to znači, a evo kako izgleda. To je nova kompanija na ovom tržištu. Mi smo se pojavili praktično od ove godine prvi put sa dva hibrida. U paleti imamo šest svih FAO grupa zrenja. Znači imamo hibride od srednje ranih do kasnih. Hibridi koji su zaista se pokazali na ovim prostorima vrlo dobri, vrhunski hibridi, njih karakteriše brzo, vrlo brzo otpuštanje vlage u momentu berbe i jako visok genetski potencijal rodnosti. U zavisnosti od primjenjene agrotehnike, ukoliko je agrotehnika normalna i dobra, oni mogu roditi i preko 15 tona suvog zrna po hektaru. Mi smo ove godine na tržište plasirali dva hibrida, Rabina i Zona. To su hibridi FAO grupe 400 i jedan i drugi za sada u ovoj fazi izgledaju zaista jako dobro. Imamo informaciju sa terena da su nikli 100%, znači seme je vrhunski dorađeno. Bilo je veoma zanimljivo. Možemo da kažemo da jedva čekamo i druge dane polja fitofarmacije, pogotovo one namenjene voćarima i povrtarima. I o tome nastavljamo da pričamo o voćarima. Imamo jedan sled veoma važnih saveta. Neki su, nažalost, i o tome šta koja se zadesila najveća nesreća koja možda zadesi voćara, to je grad. Evo kako da se iz toga koliko toliko izbavite. Mada su ne tako daleko